Rezultat u prva tri meseca je zaista izvanredan i rezultat u prva četiri meseca što se fiskala tiče. Rezultat u fiskalu možemo sa potpunom sigurnošću da kažemo koji je, imat ćemo i posle aprila suficit je koji je bio predviđen veoma, veoma značajan deficit od gotovo 370 miliona evra, a imat ćemo suficit na kraju aprila i to bez ikakvih jednokratnih uplata u budžet. To govori da će ljudi moći da osete dodatne promene na bolje i što se tiče njihovog životnog standarda i plata i penzija. Čestitam vladi, čestitam svima koji su na tome radili. Moramo još žešće, još jače da radimo, da još podignemo građevinsku industriju koja je bila najveći zamajac pre svega u martu. Mart nam je bio izvanredan. U martu smo gotovo 5 procentnih poena smo imali rast u martu i mart nam je najzaslužniji za ovoliki rast. Mart, januar, februar nam je uvek nešto lošije jer imamo i praznike i sretenje i kratak je, ali u martu se sve podiglo i želim da ukoliko nastavimo sa takvim uspehom i održimo stopu rasta preko 4%, što bi značilo da imamo bar dve kiše tokom leta za kukuruz, onda mislim da nemamo nikakvih problema sa, i ako to bude još u godinama koje su pred nama, onda je Srbija mnogo, mnogo brže će pristizati ekonomski i životni standard zemalja Evropske unije, oni koji su neuporedivo razvijeni od naše zemlje.